Koje su još kritično ugrožene vrste kod nas? Recimo, orao kliktaš, imate ga ovdje u blizini Beograda, tu oko ovaj, šuma, tu kod Sočina, Jakova u tom kraju, Stepski ovo je, sokol. Ovo je jedan od onih trenutaka kada žalim što ne mogu da, ono, imam neki ekran ovdje da gledam, ali moram da progovorim, orao kliktaš. Da. Akvila pomarina. Wow, kako lepa ptica. Izuzetno lepa. Wow, nekad ga je bilo na Avali, bilo ga na Kosmaju i tako. Uglavnom je tijem nizestan orla kraju. Nikad nisam video. I to ćemo da rešimo. Da, mislim, video sam u kavezu ono jednog i to je to. Orao kliktaš. I orao, boga mi impresivno deluje samo kad ga vidiš ovako. Da, da. Kamoli u letu. U letu nikad nisam video orla. Čekaj, koliko orla kliktaša ima? Pa imamo, ja mislim, sad trenutno manje od 15 parova. Ovi podaci su do 2019. godine, nakon toga smo još radili reviziju, ali manje od 15 parova. Uglavnom su tu u dolini Save, Dunava, nešto malo istočne Srbije, koji par samo zapadne Srbije, ali on nestaje bukvalno. Crna lunja nam nestaje. Crvena lunja je iščezla vrsta i tako dalje. I tako dalje. A šta je lunja? Lunja je ptica grabljivica. Istogla grabljivica, i okay. Vrlo zanimljiva, elegantnih dugačkih krila i račvastog repa. Inače, ovaj... zanimljiv je naziv, recimo, ja ga volim zato što na nemačkom Milan znači lunja. Aha. I onda se ja zezam, imam crnu majicu, sad sam ja Schwarz Milan, a da imam crveno bio Rot Milan. Aha, ove, da vidiš, uglavnom, lunja deluje kao nešto između ono, između orla i sokola. Ne, da, zanimljive su ove ptice koje onako imaju dobar vid i one također love svoj plen, ali često i otimaju plen. Malo pljačkaju, znaš. Aha. Vide vetruško da je ugrabila negdje, napadno je i otmoje volohareću i kidnovano. Zanimljivo je kao, recimo, je tako, ali njih je bilo ovde, u, recimo, crne lunje ima tu u Pančevačkom ritu, pojavlja se povremeno tu u Beljarici, ovo što je, ove, naravno, uzvodno tu sa preke strane ove, Dunava, to je izuzetno zanimljivo vredno stanište, tako da tu su, ali crvena nam je nestalo. Koliko ih je vjerojatno videti, koliko si tamo boraviš pravo? Crnu lunju možeš videti u toku dana sigurno. Samo ako znaš gde ideš i šta, da, i video bi jako lepo. Da, čovječe, kako žive orlovi kod nas u stvari? Ono, kakva su njihova staništa, koliku površinu, kolika im je teritorija koju prelaze, ovaj, koliko lete u toku dana, ne znam. Ono, evo sad, ajmo par nekih anegdota. Koliko se hrane. Da. Postoji velika razlika između, naravno, od vrste do vrste i po tome kako one biraju staništa. Recimo, orao zmijer. Samo ime kaže da uglavnom lovi ovaj gmizavce. Zmije, guštere i tako dalje. Prilično krupan. Šta znači to? Pa prilično krupan, to je raspon recimo do 2 metra. Do 2 metra raspon. To je ozbiljna ptica. Da. Sa zmijerom se nije šaliti, ali on niti agresivan, on je onako mekan, ono, da. Što bi se reklo. Ne lovi neki zajban plen. Po koju i zmiju, otrovnici. Koliko li je njihov vid dobar u odnosu na sove, na primjer? Fantastičan. Pa sad ti zamisli recimo da letiš nekim prostranstvom gde je neki kamenjar, livade, pašnjaci i treba da skontaš zmiju koja se sklupčala i sunča se. Da. Znaš, da li je to kamen ili je kora od drveta, a ti si gore recimo na 500-600 metara. Zmijer ima fantastičnu osobinu da lebdi u mestu. On je onako beo uglavnom sa nekim brown površinama i tačkicama, lebdi u mestu, pomera glavu i obruši se i uhvati svoj plen. Oni su selice, prave selice. Oni odlaze u Afriku, dole malo klopa kobre i ko zna kakve zmije i onda se vrati ovde juri smukove, belouške, poskoka, šarku, šta već nađe, zelenbače, guštere i tako dalje. Ima ih tu u blizini na Vršačkim planinama, Delibatskoj peščari, povremeno na Fruške gori i naravno ima ih na Uvcu, na raznim planinama kod nas. Dosta putuju. Oni su ono prave selice, a fora kod njih je što mladi orlovi zmijeri postaju polno zreli tek u 4. godini i on od perioda izleganja, od kako ode iz Evrope, luta Afrikom i Azijom dok ne skonta prostor. I tek 4. 5. godine se vraća u Evropu. Wow. To radi i rode. Rode imaju period maturacije, kad ne borave tu i onda se vraćaju. Masa vrsta grabljivica upravo to radi kad su u pitanju ptice selice. Dakle, negde moraju da one uče veštine preživljavanja. Uče šta je jestivo, šta nije jestivo. Šta je opasno, šta nije opasno. I oni koji prežive pričaju i priču dalje. Svega 10% orlova preživi i dočeka polnu zrelost. Zato je svaka ptica podjednako užasno važna. I oni nose malo jaja. Orlovi, recimo zmijer, nosi jedno jaje. I to je to. Samo to jedno. I ako mu propadne to gnežanje, ćao, puče sezona. Ništa nije uradio. A prave prilično loša, kilava gnezda. Ne umije baš lepo da ih naprave. Nekad jednostavno jaje ispadne dole. Znači... Ili vetar. Ove oluje sad. Katastrofa. Kakav evolutivni čor soka kono. Da. Ali vidi, i dalje ih ima. Znaš, neka fora postoji. Ono. Ovo, bilo je nekoliko ptice koje su obeležene. To su radile naše kolege iz Vršca i Beograda. Mislim da ovi od njih tri koje su obeležene, samo jedna je preživjela.
pa su stradale relativno brzo. Jedno su skontali da neko upuca u nekoj afričkoj državi i vidjeli su da nose pticu kroz grad autu i stavili su satelitsko odašiljač na prozor. Sad ti ne možeš da uzmeš jedno odašiljač koji košta 1.500 evra, ne znaš koga da kontaktiraš tamo, možda i ratna zona. Da, da. Neko je zveknuo pticu, možda je pojeo, možda je bio trofej, skine prsten, da, ne znam. Šta god. Tužna je priča. U principu, orlovi su uvek na meti. Oni su krupni. Vetrenjače, vetroparkovi. Znaš, krene neki jači vetar. Stradaju. Dalekovodi. To isto pratimo kao pojavu stradanja. Sleti na dalekovod, ako je ravan teren, nema drveća, dalekovod je najviša tačka i snijeva smatra. Ako nije izolovan dalekovod, nula faza ili prečka na dalekovodu, stub i faza, elektrokucija, ćao. To je smrt u roku od ono, 100 delova sekunde. Tako da puno izazova ima, znaš, a da ne pričamo o pucanju na njih i tako dalje, što je ogroman problem. Ali evo daću jednu zanimljivu priču. I postoji populacija orlova krstaša u Makedoniji, koja je potpuno, da kažemo, drugačije izolovana od svih drugih država. I naše kolege iz Mađarske, koji su ono potpuno genijalci, odu u Makedoniju da obeleže dva mladunca satelitskim odašiljačima. I dođu na jedno fenomenalno područje koje se nalazi ovaj, u Makedoniji. Tamo kad idete ka Grčkoj, praktično na istok od autoputa Ovče polje, tu im je gro populacije. Na dva bliska gnezda stave satelitske odašiljače. Dakle, jedno mladuncu ovde i na neko... Čekaj, jesi nekad stavljao satelitske odašiljače? Kako da ne, to radimo. Mi pratimo sad naših petorlića. Pardon, pardon. Ovaj, ako si stavljao satelitske, kako izgleda ono šunjenje i dolazak do, prvo za početak, pretpostavljam su ta gnezda teško pristupačna. Da, ne, tu radi cela ekipa. Na, to kad radimo... Kako nas... to izgleda? Piši mi posljednje odašiljače, pa ćeš se vratiti na ovu priču. Da, pazi, pratimo gnezdo, znamo gde su ptice, čuvamo ga, naravno, ne, nikakvo uznemiravanje i onda iz daljine vidiš kog je uzrasta mladunac. Znamo da... Ako mu je operila glava, ako, ne znam, operila leđa i tako dalje, ti znaš o kom je uzrast, imamo kataloge za njihovu starost i obično ih, ovaj, ako govorimo o krstašima, obeležavamo sam kraj juna, početak jula. Onda targetiramo tako da ne bude mali, jer kad mu stavljaš, to je bukvalno kao backpack, kao ranac mu stavljaš na telo. Ako previše zategneš, ugrozit ćeš pticu. Šta to znači? Ako staviš na malu pticu i zategneš, ona kad raste, raste joj i zapremi na tela, koja nije dovoljna, ali tako? I onda napravimo problem o ovoj ptici. A ako staviš da je previše labavo, može da spadne. Ili da se zakači ptica za granu i da strada. Tako da moramo da pogodimo idealan period koji je jedan dan plus minus. Onda dovodimo alpiniste. Jedan dan plus minus. Plus, bukvalno, targetiramo svako gnezdo. Nema zezanja s tim. Jer ako dođeš dan kasnije, on izleti i ode. I čao sa obeležavanjem. Kasno je. Znači, a ti govoriš o njegovom prvom letu. Da, bukvalno pred sam prvi let. A taj prvi let, ono ide pravo za Afriku i ne, onda ne, tamo... Ne, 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 slušaj sad. I onda dovodimo tamo ekipu alpinista, ovaj nas koji obeležavamo, dozvole i tako dalje. Oni se penju, spuštaju ptice u posebnoj torbi i na zemlji se ptice obeležava i onda vraćaju gnezdo. Roditelji su za tad, u tom periodu prilično daleko od obično, ovaj, recimo na kilometar visine i posmatraju. Nikada ne napadaju. Samo gledaju šta se radi. Ako imaju prethodnog iskustva, cool. Jer znaju da dolazimo godinama da ih vidimo, eventualno stavimo samo prsten i ono ostave nas na miru, naravno, gledaju, vrate se posle pola sata, nastave da ga hrane i to je to. Ovi Mađari, a da, odašiljač, to isto da kažem, je posebno napravljen tako da ima solarni panel na sebi i on se dopunjava kako se troši zbog slanja informacija. Dakle, imaš GSM ovaj, karticu unutra, ona u svakom trenutku, zavisi kako podesiš, daje lokaciju gde se ptica nalazi. Ali, da, bukvalno, i onda šalje lokalnoj mreži, jel tako, za mobilnu telefoniju, koja komunicira sa satelitom i satelit nama šalje. Kako izgleda taj odašiljač? Koliko on veliki? Odašiljač je, recimo, evo, za orlove je dugačak možda... 2,5 cm, recimo. 7-8 cm, širok 2,5 i debeo 2,5. I fora je da... To se tačno zna, ali tako da ne sme da pređe 3% mase odrasle ptice. Onda ne smeta. A zašto znamo da ne smeta? Pa ptice koje imaju odašiljače se gnezde, pare, preživljavaju i tako dalje. Prosto prošli su test. Mi to radimo sa 15 godina za ostatka, odnosno na druge države, ali koristimo testiranu opremu i tako dalje. Nije poenta da ugrozimo ptice, nije poenta da svako stavimo odašiljač, već da nešto naučimo njima i sad dolazimo do toga. Čekaj, koliko alpinista treba za akciju da se stigne do gnezda? Pa, zavisi koliko gnezda obilazimo u toku dana, ali dva čoveka sigurno. Jer zavisi, gnezda se obično vrlo teško pristupačno. Nekad na ogromnoj bočnoj grani. Koji su vam to alpinisti? Su to ovi GSS-ovci ili ko? Ne, alpinisti su iz Novog Sada. Imamo ekipu koja radi samo penjenje na drveće i oni su najbolji profesionalci na svetu. Wow. I oni cele godine rade. Samo to. I nakon toga ne, nakon toga rade sve. Svašta, razivanje drveća, visinske radove, drugi i tako dalje. Ali žive za,
za obeležavanje Orlova. Jel to je za njih koruna karijere. Da. Pozdravljam Vladu i ekipu ovom prilikom. Pozdrav. Potpuni su genijalci. I oni kao žive za taj dan, da ih cimnemo ta dan, dva, da odemo. Čak su nam ovaj pomagali. Nekoliko puta smo postavljali gnezda za Orlove. Napravimo metalna koja opletemo drvetom. Da budu stabilna. Postavili smo preko 30 takvih gnezda. Da ne kao oni mentoli što nemoj da napresim gnezda. Da, zmijeri što im padaju. Da. Ali ovaj, dajemo im i ovaj dodatne gnezda koje, na mestima na koje procenimo su kvalitetne da ne bi padalo. I to im isto dosta pomaže. A nađu oni prepoznaju, znači, kako da ne napraviš. Kako da ne. I neka ta gnezda nam ulaze, recimo, belorepaniku i ubacu unutra 400 kila materijala. I gnezda nisu pala. Belorepan donosi ovako debelu granu. To je druže Marcina, znaš, ono, u njegovom gnezdu imaš da se greješ, ono, 15 dana, ono, koliko ima materijala. Koliko kubika drveta, da, ali ludilo, za zimu ludilo, celo. Ali ludilo, znaš, on donosi, trpa gore i to zida, ono, oni su blesavi totalno. Tako da imaš tih raznih. U principu, ptice, kad primete da im pomažeš, one to hvataju. Vraćamo se na krstaše. Imamo 5 obeleženih ptica. Poslednja obeležena ove godine zove se Joca. Po našem drugaru Jovanu Medoviću, koji bio prisutan kad smo obeležili i Joca je snimao period, dakle, bukvalno od izleganja do izletanja krstaša. Gledat ćete to na jesen. Tako, mnogo mi je drago što je učestvovao u celoj toj priči i ušao je u materiju. Shvatio stvari koliko je ceo taj proces i čuvanje orlova i brige o njima suptilan. Koliko tu moraš imati ljubavi. Niko to ne radi za novac. Nema tu para, ali znaš, ja bih hteo da se moja deca za par decenija ili unuci sete da sam ja zajedno s prijateljima, drugarima, kolegama radio nešto tako značajno. Svi mi radimo, znaš, živimo, radimo neke poslove za život, ali sačuvati pticu koja ti je na nacionalnom grbu, koji imaš samo dve, do toga da možda kažeš jednog dana kao ima ih dovoljno, sad možda ih vidiš i ti, i kolega, i svako drugi, da se ponosimo zajedno, to je prava stvar. To je legacy, to je ono nešto što ostavljamo za budućnost. Meni je to neka misija, da popravimo sranje koje su drugi pravili.